I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Sampa. Znači, danas igramo na Ambush Gamingu. Ovo je novi server koji se otvorio. Po meni, bolji server od Stafforda koji se zatvorio, ne znam šta je već bilo. Tu vlasnik je Joma Cordone. Da, report. 11. To. Za, je to. Pozdrav za Vexi Kolbrat. Pozdrav za Jack, to jest Mug, koji je samo lider. Za Mickey Kenzie. Pozdrav za Armine. Pozdrav za Ognjen Garev. Pozdrav za Ognjen Garev, Joma Corleone, Mickey Kenzie, AZ i Lazar Kikanović. Ehako podignu. Idemo zone u Patriota. Znači večeras će se fiksa zone. Nešto je bilo, ne može se zauzimat. Al neću event. Znači server je dobar. Nije se gledat. Živite, imaju zone tu, večeras će se fiksati da se mogu zauzimat. Ja sam lider Kula Guna. Živite, lider ja, Jack Escobar. Sad ću mogu zone, kako? Svi mi gledo se veća. A, ja nikog ti dva. Dozgu sam te ja gađao, imam te tu gađao. Ubaci L, bar, A, A. Bađe sam te, znači ko hoće da uđe u Blue Lagoon, slobodno nek uđe, da budemo najjača organizacija na server, kad budu zone, da budu sve naše. Znači, ja i Jack smo lideri, večeras u 8 sati su testovi za neke lidere, si ne fali 5 lidera. To je na serveru 40 igrača. Ko ne gađa? Pozdrav za Alvaro Corleone. Odakle pucaš? Ajmo te gore. Sad ću da se... Ovo je rame. Ovo. Bjeri. Evo te sa jedan po jedan. Samo u njeg ne mogu pogoditi, šta je ovo? Izvinite što šutim kad se puca malo. Onaj, kako da kažem. Evo sam. Ga. Ode i ti. Ovo četiri. Šta će te četiri puno? Najbem te, mogu te pogoditi. Tu ljudi, kad se kad ovaj, snimam, pucam se malo i teže, pucat se, pošto nije baš FPS
Tako, dobro. Sad ćemo pokušati i sem četvorkom da roknemo. Če večeras u 8 da pokušamo da oborimo rekord, da bude 100 igrača rekord, bilo bi ekstra. Džomon bi bio presretan. Znači, u 8 svi dođete na server, a možete sad kad ja izbacim klip, već u 8 dobarimo rekord. I bit će malo, bit će žurka, nagrade, možda će se dijeliti se pare, jedan level up. Bit će level up, pare, zlato, respekt. Tu je ono opične nagrade i pitat ću ja Džomu da, kako se zove, ahoho. Uopće da ovu rang 4 na konta. Aj, najviše je pogodba. Pogodio, što je ovo? Aj, ovdje sako padne, boli me briga. Da. Prekinem epizod, pošto treba i upload sve. Dođi kod te dva, neće pun, bar da vidim koliko će izrat. Gledaj kako traži maletić članove. Gdje ste te dva poše dragi? Ali imamo kakve će biti sve nagrade. Neću sad var. Džus. Palom skript, ja nevis. Teka ću kupi vikendicu. Aj, ja vem, tlera. Ja nevis. Tu mene ne ubacuju. Kako cipa ga ono glavno. Ali ću ja sam mislio otvoriti svoj server, ali mi se spojio sam se s Urošom ili snima isto za YouTube, ali nema nekako vremena baš da držim svoj server, a ovdje kad skill arena mi dosadi, dođem ovdje, izdumam se on ko čovjek, ubijem nekog, zamjenac za Banks ili skill arenu, ambush ko Stafford, server je ekstra, večeras će fiksati ove zone, var je ekstra. RPG server znači ekstra. Admini. Džoma je tu. Ne kill snima. Šta je ovo? Gdje ode?
Pozdrav za Ajzija. I koji će nagrada se biti. Ej, jeb se ba. Art, level up, molim ako što je neko. Evo, znači da završim epizodu. Ako vam se video svidio, ostavite like i subscribe, još malo nam fali do 4K. Znači 3820 sad imamo. Ako hoćete snimam Clash Royale, napišite dolje komentar da ne. I ko hoće pozdrav u sljedećem klipu, nek napiše dole ime iz kojih servera.